učenik prve generacije Tešanske gimnazije. Budi i ti gimnazijalac, jer to je dobra škola i osnova za svaki fakultet. Ja sam gimnazijalac. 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 Naš babo je gimnazijalac. Naš babo je Adnan Horemović, direktor Direkcije za konvergentno jezero BiH Telekom Sarajevo. Ja sam gimnazijalac. Ja sam gimnazijalac. Ja sam gimnazijalac. Ja sam Benjamin Ramić, student prve godine master studija na Elektrotehničkom fakultetu u Sarajevu i bivši gimnazijalac. I ja sam gimnazijalac. I ja sam gimnazijalac, budi ti! Upišite gimnaziju Musa Čazim Čatić u Tešnju. I ja sam gimnazijalac. Zdravo svima iz Rima, ja sam Nedim. Ovo je moja kolega Karla. Olja! Ola. Mi trenutno pišemo strategiju za 2030. godinu humanitarni međunarodni organizacija. Razmišljamo o budućnosti, razmišljate i vi u svojoj i upišite gimnaziju. Ćao! Ćao, ja sam Amar, živim i radim u Dubaju i ja sam gimnazijalac. I ja sam gimnazijalac. Dobar dan, ja sam dr. Galjašević Malik, trenutno zaposlenik i doktorant Univerzitetske klinike za neuroradiologiju u Innsbrucku, Austrija. I ja sam gimnazijalac. I ja sam bio gimnazijalac.